Koliko vam pripremu utakmice otežava to što se ne zna ko će sedeti na klupi Radničkog u sredu? Pa znate šta, stalno se bavim se mojom ekipom i imam vrlo malo vremena da pripremim ekipu. U svakom slučaju osluškujemo, gledamo, pratimo sigurno, ali opet kažem, nemamo mi ni puno vremena, tako da u ovom trenutku mi je fokus samo na moju ekipu. Koliko će teško biti bez Aleksandra Dragovića u Nišu i koliko je teška povreda ramena kada kapitena možemo da očekujemo na terenu? Pa sigurno prve prognoze onako kako je to izgledalo jako su pozitivne iz razloga što nećemo imati puno nedelje pauze, tako da ga očekujemo vrlo brzo. Mislim da naš medicinski tim ubrzano radi na sanaciji povrede. Dobro je to što imamo i reprezentativnu pauzu, tako da ćemo imati vremena da se Drago vrati što jači. A sigurno, svaki igrač koji nam nedostaje, kao i Lučić, takođe, evo, poslednje dve, tri utakmice smo imali oko dve teže povrede, što svakako mi ne prije i to ne volim. Ali šta da radimo, fudbal je to i želim im brzo oporavak. Da li je utakmica u Nišu prava prilika da vidimo Jean-Philippe Krasoa u startnih 11? Pa dobro, ne pričam ja o tome, vidjet ćemo koji će sastav izaći. Pojedini mediji preneli su informaciju da će Kanga biti van tima zbog 4 kartona, dok na sajtu Super Lige stoji da Kanga ima 3, pa kakav je njegov status pred put u Nišu? Zvanični i oficijalno Fudbalskog saveza je da Kanga ima 3 žuta kartona, tako da će biti u konkurenciji. Na konferenciji ste pohvalili mladog Mimovića za partiju u večitom derbiju. Koliko je važno za mladog igrača da odigra kvalitetno u takvoj utakmici i naravno za njegovu budućnost i deluje da on ima drskost i da mu treba podrške za samopouzdanje? Pa znate šta, svakom igraču mladom treba podrška i oni imaju od mene, ali isto tako znaju da ja sam neko ko odabira tim za narednu utakmicu, tako da za njima je samo da rade i da treniraju i ono što je jako bitno da su spremni da u svakom trenutku mogu da izađu kad dobiju šansu da je opravdaju. I možemo li očekivati da Uroš Sremčević dobije priliku s obzirom na to da je kao u prethodnom pitanju naglašeno da je za mladog igrača najvažnije da igra? A znate kako, mislim sad možemo da ovde nabravimo. Mi imamo ove godine, ako ste videli, dosta mladih igrača na koje Zvezda sigurno računa. Stalno sam pričao o tom nekom tajmingu, ali svi oni vredno rade i na njima je da treniraju, da budu vredni i da čekaju svoju šansu.